Recimo, sa strogo jednog mesožderskog načina života, ako pređemo na vegetarijanski navik ili mediteransku neku dijetu, mi ćemo posle nekoliko nedelja, već nekoliko meseci, da napravimo preraspodelu naše mikrobijate i da praktično, ponovo dok ne dođemo u situaciju da se vratimo možda starim navikama, imat ćemo jednu relativno dugoročniju, jednu stabilniju priču sa manjim rizicima po naše bakterije.